I kad propustite to jedno spavanje, 2, 3 ili 5, onda dođete u banju atomsku, Gornju Trepču, odspavate jednu noć, sve ste nadoknadili. To je ta priča o svojstvima banjskih mesta Srbije, pa i atomske banje Gornja Trepča, a moja gošća je magistar Grozdana Komadinić i u Čačku postoji, pošto je ova banja u opštini Čačak, postoji i odeljenje Vukove zadužbine i to veoma aktivno, Grozdana, je li tako? Da, 12 godina radimo, živimo veoma intenzivno, imamo bogate programe, uglavnom nam je važan zadatak da čuvamo trajne vrednosti Vukovog dela, a to su jezik, pismo, tradicija, narodno stvaralaštvo i da uopšte čuvamo identitet srpskog naroda. U tom smislu Ogranak je organizovao bogatu izdavačku delatnost u kojoj piše, objavljuje knjige raznog žanra, ali najviše ih ima sakupljačkog karaktera iz narodne kulture Čačanskog kraja. Je li takva i ova knjiga o ljubavi iz narodne kulture Čačanskog kraja? Kaže, kako narod kazuje o ljubavi? Kako narod kazuje o ljubavi? Narod je veoma mudar. Ljubav, šta je ljubav? Nasušni hleb, bez koga čovek ne bi preživeo običan život. Zato je narod veoma mudar, pa je izmislio i ljubav je smestio u narodne pesme. Pa tako ima pesma za svaku životnu situaciju i prati čoveka od kolevke pa do groba. Ajde, draga zvezde, da brojimo poljubcima, da ih beležimo. Da, knjiga je pisana narodnim jezikom, onako kako to narod govori. A lepo je ovako, ajde, dragi, da ne govorimo. Neka svi misle da se ne volimo. Mora se malo folirati. Je tako, to su mudre izreke. Ajde, recite vi neku. Znate li vi dosta iz ove knjige? Pa ja sam htjela da kažem koje su to uglavnom vrste poezije koju narod neguje i kroz koju ljubav kazuje. To su pesme sve koje su vezane za život. Naprimjer, kopačke pesme. Meni su one posebno drage. Ja stvorim sliku lepote. Grozdana, krenuo smo od ljubavi, onda smo na kopanje. Šta kopamo u ljubavi? Pevaju ljubavne pesme. A dok kopaju, ja. A niste me saslušali, Žiko? Kad se kopači uveče vraćaju kući sa kopanja, okopali njivu, domaćin greje rakiju, a kopači pevaju najlepše ljubavne pesme. Ja mislio idu na spavanje. Dobro. Tu se rađaju mnoge ljubavi. Samo da vam kažem nešto, dok su te pesme živele ili čobanica sama čuva ovce, drži plesnicu i naglas peva. Dođe Mile, večera sam sama, na poselo otišla mi mama. A Mile je tu negde, iza ograde, vrzine, sena, dođe Mile i tako se Jugoslava udade za Mila. Ovako, Grozdana, da mogu ja da pročitam? Ajde, izvolite. O moj Mile, suvo voće, nek te voli koja hoće, nek te vole one dvije što te prate do kapije. Stalno postoje neke dvije u ovim pesmama. Pa u ljubavnim lirskim pesmama narodnim ima mnogo prkosa, izazova, ne ide to tako lako, ali ima jedna kletva, kune devojka, da Bog da se Mile obesio o zlo drvo od devojačko grlo. I gotov je, kad se obesi, gotov je.